da će na ovo najbolje da se nadoveže Veljko Stambolija. Ajde, šta se ti nam reče, respekt. Nećem nešto. Pa ovako, kada malo ozbiljnije prošetamo književnošću srpskom, vrlo često se naići na jednu reč, a to je jao. Pa tako imate ono, jauci sa zmijanja, pa 300 jauka od Save Mrkalja i tako dalje, i tako dalje. Pa ajde da se ja pridružim tome jaukanje. Jaokanje. Jao u nama, jao među nama, jao nama s nama. Jao nama i među jednima i među drugima. Nema nama nas, ni u njima, ni u nama. Koliko treba danas je, pa da nas bude. Kako da se damo, pa da se priča da smo nečim. Mi naučili ni tamo, ni ovamo, ni ovdje, ni ovdje. Ne može se ovako i onako. I ispaće nikako. Nekako se ipak mora, ali kako bez sebe i kome sa ovakvim sobom.